Pjevačica Nadežda Biljić iznenadila je mnoge odlukom da se vrati u zadrugu. Ona je imala poseban uslov i ostaje samo 7 dana. Dobro večer svima, ja sam Nadežda, nezaposlena zbog virusa. Muža nemam, slobodna sam žena. Imam u koferu nešto za bivšeg supruga. Nema potrebe da bježi, ja ne ujedam. Zamolila bih Tomu da uđe da mu kažem nešto. Da ti kažem, dijete nam više nema sondu. Niko te ne mrzi, ja te ne mrzim. Nadam se da će ti ovo biti lekcija. Moji roditelji čuvaju sina, naše pare koje si ostavio su potrošene, onako kako si mi rekao da trošim. Ja sebe nisam punila silikonima, samo tebe nema tamo gdje si trebao da budiš. Obećala sam da neću da plačem, ali ne mogu da se suzdržim. Nadam se da će ti sve ovo biti velika lekcija, rekla je Tome.